sam bio. Evo ti je. Daco! Alo bre, daj, daj bre vode bre. Polije, polije bre. Hajde. Dan 81. 1:13, posle ponoći. Ena, Dragana, Aleksandra i Jadranka u ženskoj sobi pričaju o Marku i Eni i njihovoj vezi. Vas dvoje se oba dve mučite toliko da možete da obolite. To nije dobro. Joj, ubiće se. Sprešta bolest. Upodolepče. Ja i Marko možemo da obolimo. Nadržaj. Kako nadržaj? Da, kao niste već i ti ovlažila i on se napalio iz peta. Ste vi noma? Ne, nismo mi u tom fazonu. Ne uzbudite se kad se mazite. Pa vi ste onda tek bolesni. Ena, nemoj nas lagat bolan. Pa onda, si ba, onda ste sigurno bolesni. Jebi ga Jaco, šta da radimo jebi? Ja sad ovaj... Pa ništa, nije niko ništa rekao, ja, što pa se mene tiče. Pa idite nekom brate, ono dole, ono da mi radimo, nek isključi kamere i jedi. Pa, jeste, Jadranka. Sa drveta u piču. Nismo mi takve životinje, ono. Pa nije to životinja, te potreba. Pa dobro, ta potreba, Jadranka, treba da se desi svaki van ove kuće. Svaki može da iskulira ako je svesna svoje svesti i nesvesti. Ena, ja sam ti samo nešto reći. Meni dobro nije kad me ti poljubiš u vrata, kao kad me muško poljubilo smetno. A znaš kako je mene i sad? E, pa vidi. Sad kaže ovako sad... Ne, kažem ja, nego ja se zezala malo, a stvarno, mislim, nije to ovako. Ja znam kako je tebi, ja kad idem u WC, ja se uvijek okliznem tu pored tvoj kreveta. Yes! Pa evo, sad ćemo vam sobu, stavite pet jorgana na sebe i nema što da se snimi. Jo, da, Jadranka, pa u životu to ne bi uradila ovde, jesi normalna? Jadranko. Dan 82. 13:58. Dragana, Nikola, Ivan i Edin su u dvorištu. Ukućani već četvrti dan izvršavaju nedeljni zadatak Radio Big FM. Mi idemo dalje. Sada imamo jedno veliko pismo. Dugačko. Dugačko i to pisano ćilicom. Baš se radujem, nisam ćilicu čitala ko zna koliko dugo. Si provajala da od prve igre najbolji prijatelji. Samo smo ja i ti uspjeli da izgradimo ovaj odnos najboljih prijatelja ka naviše. Svi ostali ili su ga unazadili ili su prekinuli. Prvi za vas. Najviše smo napredovali. Dobit ćemo orden kad izađemo. Ljudi samo pričaju, ne budi tako grozan. Ljudske usne šapuću. Pre dva dana, veliki brat je objavio Eni, Marku, Nikoli i Aleksandri da će, pošto Sava nije izvršio svoju kaznu, održavanje higijene u kući, svi ukućani osim Save ove nedelje biti nominovani za izbacivanje. Šta misliš o tome? Što su svi ukućani, osim Save, nominovani za izbacivanje iz kuće ove nedelje? Pa smatram da to nije pravedno, zato što ukoliko je on taj koji je prekršio sve te... sve te, znaš ko će kažem, zakone, ne, zakonom ga sva ta pravila, onda on treba da bude kažnjen, on sam da bude kažnjen, da li na način nominacije, da li na neki drugi način, on je trebao da bude kažnjen. Razumem ja vašu psihološku stranu u smislu da je najbolje nekad, da je najveća kazna nekad biti nekažnjen, ali ta kazna kod njega neće upaliti jer ja mislim da on neće osetiti tu grižu savesti koju bi trebao da oseti i mislim da je osetiti tu grižu savesti da će mu to trajati jedno dva minuta i da će posle biti srećan što on jedini nije nominovan od prilike. Hoćeš da kažeš da Sava nema savest? Ne da nema savest, nego mislim da u ovom slučaju da on ne shvata ovaj slučaj na način na koji ga mi shvatamo. Mislim da on ne shvata da je jako loše postupio sada. To hoću da kažem. Ne da nema savest, verovatno se njegova savest budi, ali kažem da u ovom slučaju se neće probuditi jer ne shvata on ozbiljnost situacije kako je mi shvatamo. Ena,
Šta misliš, kako će ostali ukućani reagovati kada saznaju da su svi, osim Save, nominovani? Mislim da nekima stvarno neće biti drago i prijatno i da će ga stvarno osuđivati. Meni je samo žao da osobe koja bude otišla u subotu, zato što se nikad, mislim, možda ta osoba uopšte nije trebala da ode, možda ta osoba u stvari uopšte ne bi bila nominovana, a ovako je nominovana ni kriva ni dužna zbog Save, eto. To mi je žao, ali ukoliko ja to budem, ukoliko ja budem ta koja će otići, ja nijednog sekunda neću kriviti Savu, jer tako je suđeno i ko zna zašto je tako dobro. Dragana i Sava su u dvorištu. Sava, kao i većina ostalih ukućana, ne zna da će ove nedelje jedino on biti pošteđen nominacija. Većina ukućana je u kuhinji. Sava, Nikola i Daliborka do pre nekoliko minuta bili su u radio stanici. Ne, jedan ozbiljno. Kuku vruće. Što je ovo? Ne lažemo, jedan ozbiljno je palo. Svakoga. Idi, molim te, brzo, idi zovim velikog brata. Evo ti je. Velikog brata, brzo. Braco! Alo bre, daj bre vode bre. Polije bre. Hajde. Hajde malo. Daco, jesi dobro? Daj, alo bre. Donesi šećera brzo. Donesi šećera bre. Ej! Tako, polije. Pa jel može neko toliko skot da bude? Jel može, mogu ljudi od 30 i kusur godina toliko budale da budu? Samo! Aj sledeći, koju emisiji? Pa meni su se noge odsekle. Jadranka, šta se dogodilo? Pa izneli su Dacu, Nikola i Savo kao mrtvu. I počeli da viču brže vode, Daca unese spalad. Mislila sam da sam videla mrtvu devojku. Dok Jadranka plače, živahna Daliborka igra u radio stanici. Opalim rafalu, plafalim te, venta te, zenda, duđe, sam naložen korabo. Ma morat će da zovu stajevce ako misle mene da hapse. To su te čizme, a? To su moje čizme na koji sam ja kukala. Omiljene moje. Draganice, naša Jadranka je osjećana kao i ti, isto. Lijepa naša. Ti se Savu smrdio ko lav. Jesam, brate. A uu, što se mrdiš? Još malo. Još malo. Nisu smo. Jesmo stigli. Stigli smo u Gradicu u subotnji večeri. Glasajte za ukućanina koga želite da izbacite iz kuće ove nedelje i učestvujte u telefonskom kvizu Veliki brat. Ukoliko tačno odgovorite na postavljeno pitanje, imate šansu da osvojite 100.000 dinara. Pozovite i glasajte. Da izbacite Ivana, pozovite 0780112201. Da izbacite Enu, pozovite 0780112202. Da izbacite Daliborku, pozovite 0780112206. Da izbacite Nikolu, pozovite 0780112207. Da izbacite Draganu, pozovite 0780112210. Da izbacite Edina, pozovite 0780112211. Da izbacite Marka, pozovite 0780112212. Da izbacite Jadranku, pozovite 0780112216. Da izbacite Aleksandru, pozovite 0780112218. Za sve informacije posetite www.velikibrat.co.ju. 17.32. Veliki brat je okupio sve ukućane u dnevnoj sobi zbog nominacija.
Ena, Edin, Aleksandra i Nikola su jedini ukućani koji znaju da nominacija neće biti i da su svi osim Save automatski nominovani za izbacivanje. Veliki brat je doneo takvu odluku pre dva dana, pošto je Sava odbio da do kraja izvrši svoju kaznu i ugrozio zdravlje ukućana. A znaš kako prepoznaš krivca? Kad počne da se vadi. Kad nešto kažeš, počne da se vadi. Počekaj. Šans, ne smrdi. Samo ne znam koja je to gospodina. Ovo je veliki brat. Ukućani, nominovani za izbacivanje ove nedelje po azbučnom redu su... Oj, no, veselo večer. Aleksandra. Pokloni se. Svako mora se pokloni. Hi, hi, hi. I. Daliborka. I. Dragana. Čašku! Nikad lakše nije bilo. Hvala ti, veliki brat. Što postoji. Ovo da mi se... Ko se zadnji smeje, najsledi se smeje? Savo. Ne zaboravite, raznosači pice imaju posljedno što da vam kažu. Edim. Hvala, hvala. A što smo svi? Nismo svi. A nismo? To ćete sad? Nismo samo ja i Ana, šta da mi kažem. Da, sve ću čuti. Sve ćete čuti. Ja nisam nominovana. Ja nisam nominovana, sad da znate. Sad Enu preskače i... Sad mene preskače, onda ide dalje. Da. Ena. Nije tačno, nego... Eto, vidiš da nije tačno. Vidiš da je preskočila. Bravo. I. Pa što? Ali malo se preskoči. I. Ivo. Oj, Ivane, šta... javi se. Sam pomislila. Kako si ja spakova ti jebot? Jadranka. Tu sam. Da, tu sam. Kao u školu. I? Nije Marko, 100%. Ja mogu se zakunati da nikad ništa ne ovo. Ovo je veliki brat, interesant. Marko. Jo, vidi stvar. Ja, ne, Nikola, definitivno. Nikola ustane. I ona koja zna, iz ćoška, ćoška, ćoška. Evo ga, pa tu je odmah. Nikola. Come back again. I niko više, znaš biti samo na snavu u kolan. Da se zaštiti od dominacije. Ma nije, ma nije. Ne, stavljeno. Kako je meni dobro ovde, ljudi. Meni je tako dobro ovde, hvala ti veliki. I, to je to, valjda. Da još neko ostao, nije. I, A što nema i? Nema, Save. Ali u snu. Ajde, veliki. Ne. Čujemo. Save na vlakušo. Ajde, I. Ajde, Bigi, objasni se. Ajde, recimo da je nominalo šta, evo ga držati. Pa što nije? Yes. Objasnit će ti raznosači pice. Objasnit će ti. Jeste, no. Raznosači pice će ti objasniti sve. Kad te raznesu. Kad te raznesu raznosači pice. Viš ovo što se pokrije. Kako je meni ovde dobro, ovo dvoje. Ovi se znaju igrati, svaka im čast. Zvir, bigiš sam trepko da se ne znaš igrati. Da sam. A zašto Ivan kad je on odbio? On jedini nije nominovan. Nije. Nije. Zajebava te. Pa, čuješ? Pa Sava je odradio svoj zadatak. Sad će i... Ja mislim da je Bigi kralj. Kao što vidiš... Dragana, nikad nisu stvari onakvima kakvi se čine, veruj mi. A nije kazna? Ne. Ukućani, sada možete... Da li je moguće? ...sa svojim aktivnostima. Ja mu ne razumijem. Da li je moguće? Ajde, zašto ne ja? Dragana! Zašto ne ja, ljudi, pa on? Ovo je nekako jedin. E pa zato što mi nismo kažnjeni, on je kažnjeni. Jednu kožnu frulu zbog tebe. Svarno, Savo. Ovo je Biki baš ne zna. Eto ti, Savo. Ne razumijem. Ponekad je najveća kazna biti nekažnjen. Da, to je. A reci mi, ovej... A mislim da znam sve. A raznosači i možeš da nam kažeš o razlogu. Mi znamo već dva dana čemu se to... Mi nismo kažnjeni, on je kao kažnjen zato što nije nekažnjen. Nadaj se, nadaj se. Veliki brat smatra da neki put najgora kazna ne kazniti neko. Biti nekažnjen. Ja ne znam, Sava, neko će zbog tebe izaći. To nam je bilo rečeno. Psihologija je čuda. Ne, to nam je bilo rečeno. To smo bili pozvani, naš četvoro rečeno nam je sve tvoje greške koje si činio. Ti si prekršio 500.000 pravila, ali smo mi ovo i nominacijama. Kaži, nisam teo da izvršavaš zadatak, stavio si u... Nisam teo, da.
stavio si sve ljude u ovoj kući u katastrofalan položaj što se tiče higijene. Njihovo zdravlje i higijene. Ja sam... To se, ja sam moj to se kao odbio. Sebičluk smatra i kao nekolegijalnost, znači bolite uvo za nas. To greši veliki brat. I mi... Pa... I gledalci znaju isto da greši veliki brat. Samo i mi smo gledali. Ja znam da znaju. A i mi smo videli snimak iz ispovedonice. Mi smo videli tvoj. Svaki tvoj snimak iz ispovedonice. Ja, sad zajebao. Ja ti se kunem životom. Hauk! Hauk! Kakav snimak? Hauk! Ja ti dobro, Hauk. Veliki brate. Hauk, čekaj, ti dobro, Hauk. Savjeg. Da, videli smo. Videli smo. Gde si ti Marko video? Samo ja, naravno. Ja, Ena, Aleksandra i Ena. I se sjetiš Haug? I se sjetiš momenta kad si ušao unutra i rekao Haug? I šta sam rekao? Pa i se sjetiš da si to rekao? Ne sjećam se Haug, ali može biti. Pa onda ti je to dokaz. Pa ništa, rekao si da ćeš se potruditi da... Veliki brat ti je rekao, Savo, izdrži, budi jak. Ti si rekao, oću veliki brate, izdržat ću. I izašao ovde i nama napljivo drugu priču. I svaki sledeći snimak. Kako imaš svoje principe. Da, ali to je bio dan pre, to je bio dan pre. Svaki snimak nam je prikazan. Svaki. Jeste. Da, tvoj. Znači, oću, neću, oću, neću, oću, neću stvari. Ja sam takav kakav sam, ja ne mogu da se menjam. Da si, spazan je tome što smo mi Savo shvatili da ti nisi imao nikakav princip, da si ti imao princip, ti biš to prvog dana uradio. Ja sam tebi malo prvišao. Znaš šta je priča cijela? Znači, veliki brat smatra da je najgora kazna biti nekažnjen. Ponekad, kao je najveća ta kazna. Ponekad biti nekažnjen, znači to je to uradio. Kao će da mu udare po savesti, razumeš? A svi ćemo biti nominovani, ljudi. I svi ćemo izaći kad tad. Prema tome... Mare, prema tome, pustite se što ste svi zbog mene nominovani. Ne, ne, to je veliki brat vama dopustio da vi budete nominovani. S velikim bratom. To nema veze sa mnom. Da, ja nikad ne bih dopustio da vi... Jesam ja tebi Savo rekla ukoliko ti ne budeš nastavio sa svojom, kažu da ćemo mi svi zbog tebe biti nominovani. Ja znam svoje razlike. Ja znam šta sam rekao. Bacio sam kockicu. Ja ti znam zašto sam pričao s njim. Zato što smo uhvatili da peremo kašike. Mogu je mene veliki brat da izbaci, mogu da me kazni. Ovim putem, da bi ti sada tako se ljutila i to prebacila meni. Nije bitno to. Ali veliki brat se zajebo. Nije bitan ishod. Gledalci nisu ludi, bre, psihologija je to. Nije ishod bitan. Bitno je to da si ti znao da ti je rečeno i svima nama. Ukoliko pipnemo, sačekaj, ukoliko pipnemo bilo šta umjesto tebe, što se tiče higijene, u ovoj kuće ćemo biti kažnjeni. Jesi se sjetiš da je to veliki brat rekao? Ja sam rekao da ne želim ni jednu ucenu od velikog brata da vas ucenjuje zbog mene. Boli njega za tebe, pa boli njega k***ac! Ne znam šta ima, razumeš, uglavnom zapoli ga. To je to, što njega boli k***ac. E, a boli mene, pošto bi ja svakako zavljala. Što se mene tiče, možemo svi da budemo nominovani. Šta treba da uradim da budem nominovani? Da, jesmo. Ja nisam, zašto nisam ja? Prodo si nas! Izdajniče! Prodo si nas! Ja uopšte nemam prodo. Psihologija! Veliki brate, bre, kakva psihologija, bre, kakvi zajebanci, kakvi fazoni, bre. Nominuješ neke tamo, ovo, ono, kao, ja sad se osjećam krivim. Neću da se osjećam krivim, krivim, bre. Pa rekli smo mi da si ti nisi osjećam. Pročitajte velikog brata, bre, kakva je namera ovo, bre. Alo. Da, za mnogo stvari ćemo se... Namera je, bre, do... Nominujte nas sve, boli me, bre, ovo, bre. Pa jesmo svi nominujemo. Mi jesmo. Mi jesmo, Savo. Šta treba da uradim da me nominuješ? Šta treba da uradim? Evo, brate, tu sam, brate. Neka me gledalci izbace, neka izbace onoga koji zaslužuje da izađe. Nije problem. Ko misli, misli, razumeš? Sutra ćemo izaći svi. Taka je igra, ljudi. Pa naravno. Savo! Ja sam veći patriota. Nemačka je radila svoj. Ova naša zemlja, veliki brate. Da, isto si rod rođeni sa kojim hleb deliš. Nacionalitet naš. Svi su za tebe prali. Bravim. Kad pogrešimo, pogrešim, brate. Pogrešim šta? I držim se svoje ženske, brate, do kraja. Tako je. O, o, e, to je problem. To je dobro. Ne, Savo, stvarno nisi tako trebao, ljebi ga. Šta je sad tu? Stojim iza onoga što sam uradio. Znam da gledalci stoje isto iza onoga što sam ja uradio. Ali druga je stvar, ti si nas sve doveo u položaj, ne zbog nominacije. Šta, veliki brat je sad jači od nas. Možeš čutati da ti kaže. Ne može, brate. Nego doveo si nas u položaj taj da Aleksandar dobije gnjivice, da se ja okrenem kad sedim na lazy bagu i udarim u čopre. Ne, Teo, Savo, ti si jedini krivac u našim očima. Kada želim da se suočim sa problema. Ti sam vidi. Vidiš šta je psihologija, veliki brate, svaka čast. Vidi šta je sebičluk, veliki brate, vidi.
Mi smo svi za njega prali sudove. Rečenica, veliki brate, samo toliko da znaš. Mi smo svi za njega prali sudove. On kad je trebao za nas da pere, dozvolio je da se svi ošugamo i dobijemo žvale. Hvala ti, Savo. Hvala ti, Savo. Sve znam, veliki brate. Hvala ti, Savo, što je Jadranka prala WC gde si ti pišu svoju smirivao. Hvala ti dok si nogice prao. Ona je, svi su za tebe prali, ti kad si tebo za nas, ti nisi teo. Jesi ti nerviraš zato što si nominovana? Jesi nerviraš zato što si nominovana? Šta? Jesi nerviraš zato što si nominovana? Ja, pa ja bi svakako tu sedela. Pa znam, brate, pa znam. Opusti se, uživaj, brate. Nemoj da dozvoliš da veliki brat od tebe napravi ono što on želi. Ne, ti... Veliki brat ne može da napravi od tebe ono što on želi. Nemoj ti to mene... Molim te, nemoj ti mene, veliki brat, i to što veliki brat prave mene. Šta sad? Bito da si ti izdajnik. Jači na slabija, pa kao nominujemo ovoga, nominujemo onoga, pa... Pa baš ne znam ko je pogođen. Svi ćemo biti nominovani, tako što je stvar. Da, da, ali ne tvojom zaslugom. A mene veliki brat može da nominuje i... Razlika je velika između ove nominacije i bilo koje pre toga. Sve najbolje, želim. Znači, vi ste imali zezanje unutra neki dan. Pustili nam ovo što je priču. To nije bio zadatak. Pustili na TV u priču, hoće i baštu da hoće da zezate, smije se, da? Šta baštu? Prvo je htio, daš, lako. To mi je, kad nije to kazna, to mi je nagrada. Što ste mi dali, daš, zezam se. Aha, da bude ona, umaram. A kasnije ne mogu, 14 sati radim, ne mogu. A sve pustili, to i to. Nema potrebe da imam lošu savest. Što se mene tiče, može odmah da me nominuje. Može da mi izbaci iz kuće ako želi. A ono što sam uradio, uradio sam zato što sam to iz srca želeo. I ono što sam rekao, rekao sam ono iz srca, zato što to mislim. I to je to. I ako imaš muda, veliki brate, ovo pokaži što sam ti rekao u oči sada, ovde, nas dvojice. A gledaoci će da ti opale u subotu šamarčinu. Znam taj sramota, Savo. Što pravi muškarac tebe neće prokomentarisati kao i onaka, nego kao p***ko. 18:25. Sava, Dragana, Nikola, Daliborka, Ivan i Edin su u kuhinji. Jadranka i Aleksandra pričaju o Savi. Jebota, ja sam ga kao rođenog brata gledala. I veš mu prala i farmerice i slagala mu veš i posteljinu menjala. I... Izdajnik. Roda svoga. Svi su ga, bre, Dragana ga rukom hranila, bre. Pa, on za nju nije teo da opere sudove. Jebena. I sad ga rani. Ja kad bi znala ono što nije ja znam... Nije hteo da opere, da obriše bar svaki drugi dan WC šolju da ne bi dobili infekcije. A ja bih volila da budem nema, da više ništa ne priču. Kako su se svi povukli ko pičke, evet. Ja ne znam, Savo, ali samo jednu stvar da kaži. Ako izletim, ja, lako je, ali ako ko drugi izleti, ja ne znam, ću ga poljuti pre kada vidiš da će... Vidim to. Ispašćemo i tako i tako. Što ima veze, bar znaš jednu stvar, a to je najbitnije, da ćeš ostati od jednog ukuća da zem dana duši. I sad sve ono što ti je govorio, kako on devojke vara, kako... To je nula od muškarca. To nije muškarca, to je pička jedna, ona pičketina. On ne zna da, to što, jesi sjetiš da je Dragana rekla da on ne zna da poštuje ženu? Da. Znači, to je 100%. Ne zna nikog da poštuje. Da ne mogu biti nikad on vjera. Samo sebe poštuje. Sigurno. Hoćemo napolje? Aha. Idemo kod bazena. Ja sam svakako mislila večeras da svi sjedimo kod bazena, ali teško, Savo, da s tobom žele sjediti. Ena, Daliborka i Nikola su u kuhinji. Dragana, Sava i Aleksandra su u dvorištu. Ne garantujem. Ne garantujem. Ništa ne garantujem. Nemoj... Samo tako nastavi. Bravo. Rašili smo Radiš priču. Za velikog brata. Ne, super. Ne, ja ne želim da nastavim priču, da ne ispadne kako je mene ganulo, boli me uvo, razumeš? Ja sam nešto drugo htela da ti kažem, ali ti mi ne dozvoljavaš i neću više da pričam u redu. Pričaš kao zmija, tako mi izgleda, ti kažem iskreno. E, ja pričam tako, ja, evo, kako ti možeš sada, isto ja tebi mogu da kažem. Ti posle nedelju dana možeš da zaključiš. Ali vidiš, evo, sad dolaziš kod mene, malo pre mi kažeš talk to the hand. Talk to the hand, ja i ti talk to the hand. Ja samo hoću da ti kažem da mi se ne obraćaš više u tom temu, molim te. Znači, želim da mirno prolazim kroz ovu kuću, da me ne saskačeš sa svakim ćoškom sa svojim pravom. Ej, ej! Jebote, šta se utripovala? Bez. Ja to ne razumem. Meni je teško. Meni je teško zato što ja nisam pogođen, nego su pokušavaju mene preko vas. Razumeš? Da me...
Ali jedno sam siguran. Mislim da onaj nemački veliki brat nije ni upola bio interesantan kao ovaj. Prošlo je 93 minuta od kako je veliki brat objavio nominacije. U kući je trenutno zatišje. Sava i Dragana su u dvorištu. Pitam te zašto ne želiš da priznamo njima. Zato što kad budemo se skupili svi zajedno, onda ću te poljubiti. Bez da nekom ja nekom nešto priznajem, neka svi vide i baš mi briga. Eto, tada ću te poljubiti. Ne moraš. Ako, ne moraš više nikada. Joj, Dragana. Ne. A sad ću ti reći kakav imam osjećaj. Pa ću ti kažem, to što se desilo, ja ću tebi da kažem kakav ja osjećaj imam, pa mi onda ti reći svoje osjećaje. To što se desilo, mi je bilo super. I ne kažem da se neće desiti. I više od toga. Zašto mi se sviđaš. Ne želim u ovom momentu nekome da... Razumeš? Šta? Nekome ovo... Šta? Da činim neko zadovoljstvo. Ja to mogu da uradim i napolju, to što ja želim sa tom da uradim. To ne menja ništa na mojim osjećajima. U suštini mogu i sada se... Možemo i sada se poljubim, ništa, ali pusti da osjećaj preodne stvar. Ne mogu na silu da te poljubim. Poljubit ću te kada budemo ležali, kada budemo osjećali zajedno. Ovo bi sad bilo na silu. Potom ti pričam. Eto. 19.25. Aleksandra, Ena, Marko i Dragana su u ženskoj sobi. Dragana misli da je ona ta koja će napustiti kuću, pošto je osoba koja je najbliskija sa Savom. Pošto su skontali da Savo jedinog ne kazne, da nas, da mi svi budemo novinari, da se on osjeća, da osjeća grižu savjesti i osoba koja mu najviše nedostajala u kući sam ja, prema tome. Nije tačno. Da ga do kraja. Ti sigurno da si ti osoba koja bi njemu najviše nedostajala u kući. Pretpostavljam. Dragana, nemoj to da tangira. Joj, Dragana. Ja, na primjer, za sebe veoma dobro znam da ću ja izaći. Uopšte mi to ne predstavlja nikakav problem. Boleće te mesto gde ti je bio mozak. Ostali ukućeni su u dnevnoj sobi. Molim. Znate li je ova kosa? Ona je zgodna. Možda Dragana i prije se uvodio. Dragan još. Veliki brat je pozvao Draganu u ispovedonicu. Meni još isto najbolje. Da, su napravili mu nadu jednu... Super joj stojiš. Dobro, rej se da me ubiješ. Kako ti gledaš na to što Sava nije hteo da izvrši svoju kaznu? Mislim da je kazna mu bila malo stroga, da je trebao da dobije možda nešto manje i da bi to izvršio. Ja sam ga i nagovarala i više ne znam, ni ja nisam ja sama, i Daca i Jaca, nas tri smo ga znači i nagovarale da radi i da... opere to suđe, ali stvarno nije lako održavati su higijenu u kući jedna osoba. Pogotovo ne osoba koja tu prije u životu nikad nije radila i pola tih stvari ni ne zna kako se radi. Sam ne zna ništa kako se to radi. Tako da ja smatram da je njegova kazna bila malo stroga. Onda tu ga opravdavam što je prekinuo. Jer opet nije ni on tu kriv, ipak je on malo razmažen. I vjerojatno nije mogao to sve da prihvati. I onu suknju i sve ono, i onu maramu ko bakica. I... vjerojatno je sve to uticalo na njega i grizlo ga grizlo. I zato je prekinuo. A zašto ga ne opravdavam? Zato što je, smatram da je taj zadatak trebao da obavi zbog nas. Ovo moram priznati da mi se ne sviđa. Da smo mi svi nominovani, a on nije. To mi se ne sviđa. Da li ti smatraš da Sava sa ovim što se desilo nije kažnjen? Ja mislim da jeste kažnjen. Kažnjen je tim da ga mi svi napadamo, da se svađamo s njim, da ga mrzimo, da ovo, da ono. I da on osjeća grižu savjesti. Ali koliko vidimo, on uopšte ne osjeća grižu savjesti. Nek se nadabila bile čirme.
Glasajte za ukućanina koga želite da izbacite iz kuće ove nedelje i učestvujte u telefonskom kvizu Veliki brat. Ukoliko tačno odgovorite na postavljeno pitanje, imate šansu da osvojite 100.000 dinara. Pozovite i glasajte. Da izbacite Ivana, pozovite 0780112201. Da izbacite Enu, pozovite 0780112202. Da izbacite Daliborku, pozovite 0780112206. Da izbacite Nikolu, pozovite 0780112207. Da izbacite Draganu, pozovite 0780112210. Da izbacite Edina, pozovite 0780112211. Da izbacite Marka, pozovite 0780112212. Da izbacite Jadranku, pozovite 0780112216. Da izbacite Aleksandru, pozovite 0780112218. Za sve informacije posetite www.velikibrat.co.ju. Ena, Marko, Daliborka, Ivan i Nikola su u kuhinji. Sava je tražio da razgovara sa velikim bratom. Zdravo, Savo. Zdravo, brate. Kako si? Hvala. Nisam siguran. Kako ste vi? Veliki brat je odlično. Odlično. Prolazi mi nekoliko opcija kroz glavu. I setio sam se jedne opcije. I to... kada bih ja izašao, to znači da nominovani nisu više nominovani zato što je jedan član ekipe izašao i oni bi bili pošteđeni. Da li ja to vidim ispravno? Što tačno želiš da pitaš velikog brata? To znači ako ja izađem dobrovoljno, da svi koji su nominovani, da to sve pada u vodu i znači oni žive dalje ovde. Jedna meni najomiljenija opcija bi bila da nažalost, moram reći, jako mi se ne napušta kuća, da bi poštedeo ove koji su nominovani i ja bi izašao iz kuće. To je jedna opcija. Druga opcija je da... Ali ne bih da odajem drugu i treću opciju. Tako da, ako ova opcija je okej, da napravimo lepo tu opciju, pa da se i vi odmorite od mene, verovatno. Slavo. Veliki brat se ne nagađa. Da li će neki ukućanin ostati u kući ili ne, zavisi isključivo od volje samog ukućanina. Da, ja imam volju da izađem ako znam, veliki brate, da nominovani koji su nominovani više neće biti nominovani. Ja nemam volju da izađem u suprotnom. Da li se razumemo? Veliki brat razume šta želiš da kažeš. Još jednom ti napominje da se veliki brat ne pogađa. 21:46. Marko i Jena u dnevnoj sobi pričaju o svojoj vezi. To što si mi ti nešto mnogo iznad i onda šio se i spoždao se. Baš to tako gledam i tako je 100%. Sava i Dragana su u dvorištu. Šta bi ti radila na moj mesto? Ajde, pitam oka. Na tvoj mjesto? Mhm. Ima koncept nekih u glavi, ali čisto me interesuje šta ti misli. Čega? U vezi čega? U vezi ove provokacije što ja nisam nominovan, na što su svi nominovani. Oma, opusti se, bolan, šta te briga? Ne mogu se opustiti, razmišljam. A šta bi ti uradio? Šta, spakovo si otišao, jel? Pa to je to što je verovatno... Češ ti da uradiš, jel? Se očekuje. Razumeš? Misliš da to očekuje neko od tebe? Ne ovde u kući, ne ovde u kući, nego sa ovim gestom. Kapiraš? Gestom koji... Ma daj, bolan, nije tačno. Drugo, ako tebi nešto nedostaje svana, trebe i to... Ma, baš mi briga šta. Pa ne možeš više izdržati, da. Pa... A da vidiš šta sam zaboravio. Onda ću morati ipak da izađem. Malo prije kad sam bio iz povedonici, bile su... U stvari, neke tri opcije koje sam ja, onako, kroz glavu su mi prošle. U stvari, u suštini postoji četiri opcije. Ali ne znam koja je ispravna.
A jeste to rekao tamo ili ste... Rekao sam da bi, izašao bi ja istog momenta odavde, kada bi nominacije pale u vodu, kada niko ne bi morao izaći. Razumiješ, bez razmišljenja. Kapiraš? To mi je prvo, to mi je bilo najlakše i najbolje. To bi mi baš ono odgovaralo. To odmah odbaci. Da, pa pretpostavljam da oni... Ništa, da, ti da izađeš sad, mi smo opet i dalje svi nominovani. Bravo, bravo, bravo. To. Znači, prva uvod. Tačno. Druga? Druga, ovaj, mislio sam u petak da izađem. Nisam htio da čekam subotu iz prostog razloga, zato što ovaj, verovatno masa želi da vidi rastanak. Pošto se i ti kapiramo, kapiraš? Da. Kontamo se. Masa obično želi da gleda te neke dramatične scene. A, onda bi možda tebi olakšao, bi tebi, izašao bi u petak i ti ne bi morala ništa da se brineš. Ta dramatika bi bila završena i sve bi bilo okej. Okay. To mi čak najviše odgovara. Okej. Okay. Treća opcija... Ako ti izađeš, brate, se upaš, briga. Meni sve jedno, razumeš? Ali onda provocira masu da izazove to da ja uzmem moj kofer i izađem sa tobom. Razumeš? To je onda već... Onda oni kao... Šta onda? Ako ja izađem, oni očekuju da ti izađeš za mnom, jel? Pa baš mi briga šta oni očekuju. Nego to je neki normalan protokol ljudske misli, psihe i šta ja znam. Kapiraš? Kao da li će... krenuti ili će ostati... Savo kred za Draganom. Da. E, to je to. Jedno ako hoćeš, ok, sve pa da idemo cugat to večer. Pa to bi bilo najbolje. Možda bi to bilo najbolje, mogu ti reći. Daj, možda bi to bilo najbolje. Dale. 22:44. Svi ukućani osim Save i Dragane sa uspavaćim sobama. Razmišljao sam. Hoćeš reći ili da sačekaš da prezuvem? Nadam se da nije pokvarano sa moje strane. Ali ovaj... Jedina je Aleksandra danas ispala, reći ću, đubre prema meni. Niko mi ništa nije rekao, samo je ona počela neku vrstu histerije. I... Mislim, ja nisam nominovan, znaš. Ali, kada bi ona izašla, mislim da bi me bolelo dupe. Razumeš šta ću ti kažem? A za svakog drugog, kada bi izašao, bilo bi mi glupo. Mislio sam svoju ulogu da stavim na mesto od svakog drugog. Ako bilo ko drugi izađe, ode ja u subotu. A ako ona izađe, ostaću ovde. Eto, tako neko razmišljenje imam. S tom ne vredi razgovarati. A što? Šta ti se ne sviđa na tom? Šta mi se ne sviđa? Da. Šta ti je bolan? Aj, pusti se. Svako drugi ko bi izašao u subotu sa mnom, na primjer, koga budu izabrali, mogu da odem, brate, negde sa njim. Možda neko zezanje. Jednu Jadranka ide kući, to me zajebava. Ona ide kod dece, razumeš? Nikola je u ispovedonici. Kako si doživio objavu nominacija? Ništa strašno. Kako misliš da se Sava poneo nakon objave nominacija? Pa Sava je prvo bio zbunjen malo. Valjda očekivao i sebe da čuje kao nominovanog. Poslije kad je čuo da je i on nije nominovan, onda je pokušao da odglumi da ga to nije ni malo pogodilo, u stvari sigurno ga je pogodilo. Ali ovaj dečko da se istrepao, ja mislim da je sve ovo zbog njega napravljeno.
i da je on glavni aktor, glavni ulog. Zaboravio na gledalce da prevashodno trebaju gledalci u svemu ovome da uživaju. A on doživio sebe kao glavnog aktera, kao glavnu ulogu i što će, tako se ponaša. Kako ti doživljavaš Savu? Sava, šalabajzer. Samo da je moderan, znalo mu je nebitno. I on je samo za zezanje, uopšte nije za neki rad, kao što je dobio zadatak, nemam pojma ili kaznu. Što je to bilo da bude spremačica u kući. Dečko je radio i prvi put kad se umorio, on je stao. I batalio se. Više mu nije bilo do rada, želio je odmah da budemo svi novinovani. Želio je možda da vidi kako će se ostali složiti sa njim. Da valjda da potvrdi svoju teoriju, da je sve ovo zbog njega. Kako ti gledaš na to što Sava nije želeo do kraja da izdrži svoju kaznu? Pa dobro, možda on u svom životu do sadašnjem uopšte nije navikao da vodi računa o sebi. Možda uvijek ima neko ko vodi računa o njemu, ja to još ne znam. Ali sigurno da ima neko ko vodi računa o njemu jer on, na primjer, od svih muškaraca najneuredniji, ubedljiv. Njemu znači visi posteljina, nebitno, gaće ispod glave, čovjek malo neuredan jednostavno. To je naravno veliki brat primijetio, zato mu i dao zadatak domaćice. Te ispratim do sobe, a? Odlučujete ko će napustiti kuću Velikog brata ove subote. Iz Srbije, da izbacite Ivana, pozovite 0780112201. Da izbacite Enu, pozovite 0780112202. Da izbacite Daliborku, pozovite 0780112206. Da izbacite Nikolu, pozovite 0780112207. Da izbacite Draganu, pozovite 0780112210. Da izbacite Edina, pozovite 0780112211. Da izbacite Marka, pozovite 0780112212. Da izbacite Jadranku, pozovite 0780112216. Da izbacite Aleksandru, pozovite 0780112218. Iz Federacije BiH. Da izbacite Ivana, pozovite 0962223201. Da izbacite Enu, pozovite 0962223202. Da izbacite Daliborku, pozovite 0962223206. Da izbacite Nikolu, pozovite 0962223207. Da izbacite Draganu, pozovite 0962223010. Da izbacite Edina, pozovite 0962223011. Da izbacite Marka, pozovite 0962223212. Da izbacite Jadranku, pozovite 0962223216. Da izbacite Aleksandru, pozovite 0962223218. Iz Republike Srpske, pozovite 0925901003. Da izbacite Ivana, izaberite opciju 1. Da izbacite Enu, izaberite opciju 2. Da izbacite Daliborku, izaberite opciju 6. Da izbacite Nikolu, izaberite opciju 7. Da izbacite Draganu, izaberite opciju 10. Da izbacite Edina, izaberite opciju 11. Da izbacite Marka, izaberite opciju 12. Da izbacite Jadranku, izaberite opciju 16.
da izbacite Aleksandru, izaberite opciju 18. Iz Crne Gore pozovite 04573775. Da izbacite Ivana, izaberite opciju 1. Da izbacite Enu, izaberite opciju 2. Da izbacite Daliborku, izaberite opciju 6. Da izbacite Nikolu, izaberite opciju 7. Da izbacite Draganu, izaberite opciju 10. Da izbacite Edina, izaberite opciju 11. Da izbacite Marka, izaberite opciju 12. Da izbacite Jadranku, izaberite opciju 16. Da izbacite Aleksandru, izaberite opciju 18.